Svima ljudi, dobrodošli u još jednom epizodu Boss intervjua. Sa nama je tu Vladimir Marković, zvani Luni. I Vladimir, hvala ti što si došao, hvala što si nam dao da... Ali smo formalni, Vladimire. Ja ću tebe zovem Pera. Može, ne ljutim se. To je lokalna šala, vi to ne razumete. Nebitno, znači nebitne stvari. Evo, da krenemo sa pitanja, da se ne bi smarali odmah. Udri neka pitanja. Udri. Kako si počeo da se baviš sa montažom i... Kako sam počeo da se bavim montažom? Pa, u suštini, upisao sam fakultet. Dosadna priča. Upisao sam fakultet zato što sam želeo da upišem montažu i nisam imao nikakav dodir sa montažom pre toga, pošto tada baš nije bilo lako da imaš montažu kod sebe kući, kao što je danas. I nekako, nemam pojma, sam rešio, bilo je da li režija ili montaža i montaža. Znači, baviš se i režijom? Bavim se i režijom, da. Znači, šta je po tebi teže, na režiji ili montaža? Šta je teže? Pa jedno režije, jedno 3 kila, montaže, pa tu negde oko 3,5 i u stvari tu su negde. Tu su negde, pa ne mogu da kažem šta je teže, mislim oba volim da radim, tako da ništa mi nije teško. Dobro, pošto smo čuli da si radio sa nekim većim, da kažem, firmama i sa nekim većim ljudima, i po tebi kakav utisak su ti poznati, da ih nazovem? Kakav utisak na mene ostavljaju velike firme, poznate ličnosti i tako to. Pa u suštini ja sam operisan od toga, pošto sam rastao u kući gde su prolazile javne ličnosti non stop. Meni inače mama bila voditeljka na radiju i tata mi je muzičar, kompozitor. I kod mene kući se snimao album, to jest bar dva albuma Olivera Mandića i Sedmorica mladih i šta ja znam ko su bile zvezde 80-ih. Tako da od malih nogu sam bio okružen poznatim ličnostima, pa mi to sad nije nešto, sad Bog zna šta. Znam da se ljudi oduševe, ja mogu da ispričam priču, neko kao je upoznao sam ovog pa nešto radio sam sa njim ili šta god, i onda ljudi se obično oduševe, međutim, meni to stvarno ne predstavlja neku sad specijalnu stvar, jer kad si okružen čokoladom, svaki dan onda ti se više čokolada ne jede. Tako je. Sad idemo jedno to Luni, odakle nadivim, pošto sam... Čuo da, vidio sam da gledaš Kasa Network, pa verovatno odatle negdje. E, nije odatle, u stvari, isto sam dobio na fakultetu, sve nešto na fakultetu se desilo. Kada sam radio prijemni ispit za fakultet, imali smo da snimimo neku vežbu i tokom te vežbe kamerman koji je snimao, svaki put završi sa takozvanom iris blendom. To je ono kad stisneš dugme i onda se zatvori slika u krug, kao u crtačima. I svaki put kad to uradim, i on čovjek mu se zatrese ruka i onda je rekao, sklonite mi ovog Looney Tunija. I Looney Tunij i ostade Looney od toga u stvari. Znači, na glupost, da kažem tako. Na glupost, ali meni se zapravo taj nadimak svideo. Pokušali su razne neke nadimke godinama da mi nakače, jel ono, kad te malo vređaju nečim i tako to. Međutim, ovi mi se svideo i onda sam pustio kao, jao, nemojte da me zovete Looney, onda oni namerno, i onda se zapatio tamo kako treba. Pa koliko si ti, pošto si ozbiljno baviš montažu već koliko godina? Pa sada već... čekaj, matematika, od 2002. Pa sad ti računaj. 15 godina, toliko. I da li mogu da podariš neko, da kažem, najsmješnije, najzabavnije iskustvo ukratko sa našim gledacima? Najzabavnije iskustvo bi bilo nekome ko bi video mene sa strane, kako me u isto vreme seče filmska traka za montažnim stolom, udara me struja, udaram glavu zato što me udara struja, i onda se isečem i curi krv svuda po montažnom stolu, i onda odem u pomoć kod čuvara Fakulteta dramskih umetnosti i tražim mu neki alkohol za ruku. On kaže, što znaš da ti ja ličim, misliš da ja pijem? I onda kažem, pa nije, nego isekao sam se, onako, imam neku rakiju. Tako da to bi nekome bilo zanimljivo sa strane, meni uopšte nije bilo fino. Naravno. Pošto si bio i prošle godine u Gračanici. Jesam, da. I kako ti se čini Gračanica kao mesto, kao naselje? Gračanica kao mesto mi se sviđa jako.
Vrlo sam vezan za restoran koji je preko puta ovde doma. Oni me hrane svaki dan, tako da moram da kažem da sam vrlo zadovoljan. Jako sam zadovoljan ljudima koje sam upoznao ovde, pogotovo vama mladim ljudima koji želite da se bavite montažem ili nekim drugim filmskim delatnostima. Tako da, nemam pojma, stvarno mi je super. Mislim, kad odeš iz Beograda, koji je ogroman grad, u bilo koje malo mesto, to ti onda dođe kao odmor, pošto neće ništa da te pregazi, ljudi gledaju gde idu, i tako uglavnom neke stvari, i onda ti je lepo. A i svež je vazduh i naspavam se ko čovjek. I da li će doći sledeće godine u Gračanici? Pa, ukoliko ovaj projekat bude bio i ukoliko me ne otpuste, što znači da moram da nastavim da vas dobro učim, mislim da ću doći sledeće godine, to je skoro pa sigurno. Ok, to je to, hvala ti što si izdvojio vreme za nas i... Hvala tebi što si me uopšte zvao da učestvujem u tvom izuzetno popularnom vlogu, subscribe-ajte se. I bit će njegov lik i YouTube kanala i Instagrama u deskripciji, tako da tako je, tu zapratite ga i subscribe-ajte se njegov kanal. Vidimo se, pozdrav!